Ćao društvo, danas nam je na red došao rating widget. Widget putem kog grafički možemo da prikažemo ocjenu nekog proizvoda ili usluge. Međutim, ja sam dugo bila u dilemi da li uopšte da snimam lekciju za ovaj widget, jer mi uopšte nema smisla da ga koristimo na statičkim stranama. Odnosno, da ga samo ovako postavimo, mi sami upišemo neku ocjenu ovde i to tako ostane na strani. Dakle, ima mi smisla samo kada su u pitanju dinamički sadržaji, odnosno nekakvi postovi. A šta su postovi, odnosno custom postovi? Imam cijelu i playlistu koja se zove Moć custom postova. Radili smo i na kursu WordPress od nule custom postove, tako da ću da vam ostavim, ukoliko ste potpuni početnik, tako da ću da vam ostavim linkove ka tim lekcijama i kursu, jer ovde nema mnogo smisla sada tu cijelo sve to, nema smisla, nego nema vremena da se sve to objašnjava. Tako da, sad, a kako se kroz dinamičke sadržaje kreira, opet nije ni nekako ovaj kurs prigodan za tako nešto naprednije, tako da ću ja svakako da pokažem widget, vrlo je jednostavno, ali kažem, nema mi uopšte smisla da sada ja ovde, nemam pojma, postavim sliku svoje klijentkinje, njen testimonial i ispod stavim 5 zvezdica, osim ako mi ona izričito nije rekla, stavi 5 zvezdica. Ok. Nadam se da sam prenela poruku, da nije u redu da sami nešto ocenjujemo ili da samo zbog nekakvog efekta postavljamo zvezdice ukoliko neko nije zaista, ukoliko ne postoji zaista ispod haube neka baza podataka koja generiše ovu konačnu ocenu. Konačno sam u 2 minuta rekla nešto što sam možda mogla i u 30 sekundi. Postavila sam widget. Šta ovde sa leve strane imamo samo jednu sekciju rating. Rating skala. Imamo, dakle, koliko zvezdica maksimalno može da postoji, to je 10, ali hajde da vratim na 5. Ovde u rating upisujemo broj tih zvezdica. Evo kada upišem 4, međutim broj ne mora da bude ceo, može i ovako. 4,5 i sad vidite zvezdica je obojena peta do pola. Međutim, ovo upisivanje ovde je ono što ja od početka ove lekcije pričam da nema smisla. Preko Dynamic Text opcije tu ima smisla učitati nekakvu srednju ocenu, nekakve grupe ljudi o određenom proizvodu ili usluzi. Ali hajde da ja sad ostavim 4 da bismo mi mogli dalje da radimo. Pod icon biram, idite na lekciju icon widget. Tu sam sve objasnila o ikonicama i ostavila link ka leticon.com sajtu gde ja preuzimam SVG. Dakle, prva opcija upload SVG ako hoćete da učitate neku svoju ikonicu ili ovde od ovih ponuđenih star. Da vidimo šta imamo od ponuđenih. Pa nemamo ništa, imamo samo ovu jednu jedinu koja već jeste po defaultu tu. Tako da, ajde neka ga ovo. Poravnanje, jasno je čemu služi. I idemo na style, gdje možemo, pa da, samo ikonicama i možemo da upravljamo. Hajde ovdje da mu dam malo veću neku veličinu. Razmak između ikonica, boja ikonice i unmarked color je ova siva. Dakle, ovo je boja popunjenih ikonica, a unmarked color je boja ove, dakle, koja fali do maksimalnog broja zvezdica. Nadam se da vam je ovo služilo i stojim vam na raspolaganju za sva dodatna pitanja. Ćao!